Ovo je prva godina nakon obnavljanja objekta od poplave i ono što mogu da kažem jeste da je Dom kulture, odnosno Sportsko-kulturni centar za 6 meseci oborio sve rekorde koji su postojali ranije. Kroz ovu salu od avgusta meseca kada smo prvi kulturni događaj imali, prošlo je 12.675 ljudi do danas. Rekord iz 97. je bio, dakle, za celu godinu 11.900 ljudi. Tako da smo mi za nepunih 6 meseci uspeli da oborimo sve rekorde posete. Ista situacija je na bazenu, ista situacija je i u sportskom delu, tako da smo zaista ponosni i na naše programe i na sve naše radnike koji su iznali sve ovo. U 2017. godini imamo zaista velike planove. Jedan od planova je rekonstrukcija bazena i pravljenje početka, dakle, početak pravljenja akvaparka. I mislim da će to biti jako interesantno za sve naše sugrađane. I ono što hoću da istaknem jeste da smo u ovoj godini smanjili maksimalno troškove koliko smo mogli. Ideja je da negde sredinom sledeće godine budemo likvidni, dakle da napravimo ozbiljan rezultat kako nećemo više zavisiti ni od koga i nećemo na naše plate i potrebe trošiti sredstva poreskih obveznika. Čestitao bih svim našim sugrađanima, dakle svim građanima Obrenovca, a i ljudima koji ne žive u Obrenovcu, Novu godinu, Božićne praznike. Poželeo bih im sve najbolje na ličnom i na poslovnom planu i voleo bih da budu naši gosti u sledećoj godini, ukoliko to nisu bili do sada.